Ajmo, zmijo, još! 23-godišnji BA 23-godišnji BA se izgleda ne plaši legendi o velikim planinskim zmijama. Da li je to legenda ili istina, uskoro ćemo saznati. Neka, poštovani gledaoci Facebooka, jebem te ladnu. Šeher, da. Lijepa buba. Brate, ti u te patike ideš i u gradi. King Kong grad, ja. Dobro ti u te patike. Brate, jebote, mislim stvarno. Ja poreki ovamo, evo. Zmija! Svi zmiju, brate. Brate, u kanjonu smo dole. Au, jeba. Vidi kanjon, ej, vidi kanjon. Morat ću je blizu. Lokalni šetači pravo. Lokalni vodiči najbolje će nam pokazati put ka velikim planinskim zmijama. Sledimo lokalne vodiče koji izgleda znaju put. Ovo je nama strana teritorija, tako da moramo slediti njihov put. Voda postaje sve dublje i hladnija. Nastavit će se.